Gospodine Toliću, ljudi iz štaba za varne situacije i predstavnici opštine su na terenu. Ova oluja koja se dogodila je napravila velike štete, međutim u srećima nesreće za sada nemamo informaciju da je neko povređen. Da, takvu informaciju nemamo, niko nam je do sad bar nije dao, ima dosta palih stabala, imamo ove krovove, znači ovde kod škole, odnosno sa škole 8. septembar je pao taj limeni krov, ona zgrada u Dragoševoj do... Tamo izgleda najteže u Dositejevoj. Tamo jeste. Je jedan onaj deo iznad dimnjaka što je pao čoveku na zid. Ušao je u kući. Da li je moguće krov, toliko leti? Dole kući. Bio je jak vetar i sve je moguće. Imamo, javili su da imamo na putu Krupac veliko selo. Veliko selo, jedno veliko stablo. Evo sad idem Kozaračku, kažu da i tamo neko drvo palo izgleda na automobil. Dole imamo problem u Takovskoj. Tu na su vatrogasci, palo tu je drvo MUP. Neko. Evo naši ljudi polako dolaze i gledat ćemo da... Radnici to... komunalca će da čiste da, ovo sad. Da, da, gledat ćemo da to što pre skloni. Bitno da nema, bar za sad nema žrtava, a bilo je stvarno strašno. Bilo je strašno, deca bila u sobi kraj kompjutera kad je palo na pola metra ja sam, ispod njihovog prozora. Ja vi stanujete u toj zgradi. Zadnji sprat takođe, gore iznad je lim, ali je sve u redu. Ali je bilo strašno i baš sam se plašio. Taj lim je letao na sve strane koji je ovaj ovdje. Ja sam gledao s prozora kako leti, udara u prvi krov kuće, od nje ide i pada na onaj susjed. Ali ovo da onaj deo, kako se zove, na dimnjaku od ozgo, ono betonirano celo, je letelo. Jeste, i to je... Ima još... Idemo da vidimo gde je šta sve i da probamo da to sklonimo.